ostavimo večeras bez vas. Ko je došao sinoć? Kikinda? Kruševac. Kruševac. Zrenjanin. Pančevo. Beograd, Pančevo. Dobro, Beograđani su odmah išli i radili ovamo. Ovako, Beograđani, pošto su sinoć radili celu noć i danas ceo dan, vi ćete da se pakujete, da idete nazad, a smena da dođe ujutru. Dogovoreno. Gde su Beograđani? Ko vodi Beograđani? Ja. E, jel